Ok, decodificador. Bem, ok, da li ćemo Rinci stići? Neće stići. Ovi će osvojiti kapital izgleda pre nego što je što uradi. Ajde, ajde. I za koliko će za... danas će. I idemo. Ok, sjebali su mi se malo planovi, ali jebi ga. Ovo mi ne treba. Ok, ti idi tamo. Ti vamo i možda je vamo. A vi vamo. Ajde, gdje su ovi? Ok, da je magično se pojavio jedan artiljerac. Ok, sada svi vamo. Aha, ne, prvenstvo im se kapital, shit. Vamo. Ok, sad vamo. Ipak ne. Jej. Ok, sad idemo na Algeriju. Ok, da dodamo avione. Ne vrto, ne tri. Ajmo, možete, vi to možete. Da, pojačanje, da, i poslova, sad će da dođe. Ok, izgubio sam sve divizije ovdje, die in peace.
Evo te, vratite se ovdje. Ok, dobro je. Idite samo ka Kapitolu. Rašajte, raš. Kako ide na jugu? Ništa bolje. Fuck. Ugly shit. Hajde. Probijaj. Nadam se da neću morati nijedan drugi grad da im osvojim sem ovog. Jer ako ću morati ima da plačem. I to veoma jako. Ću da plačem. Koji kurac? Jedan tank na sve moje. Ajde. Još da mi ostanu bez suplaja, dobro je neće. Ovi će mi ostati. Koji kurac? Ovo me nervira, ovaj bug ima... Ovaj mod ima ovaj bug da jedna njegova divizija može da ide na sve moje divizije. To jedino ne kapiram i to me jedino nervira kod ovog moda. To je još par nekih malih stvarčica, ali nebitno. I gle ovo. Ajde više. 4 days, 3. Gle, 4, 3, 4, 3. Koji kurac? Jeste, ajde više. Ohoho. Ajde, vamo idite. Evo ga 100, ajde, yes. Yes, kapituliraj, molim te, ajde. Ne, zašto nećeš? I jebeni ceo front mi se nešto sjabo i gle sad kako ovo izgleda. Neka mi neko ubije, molim vas. Okej. Čekaj, ovamo idite. Vamo. Aj ne kapiram kako ovi nisu kapitulirali. Osvojio sam im jebeni kapitul. Imam pojačanje da pošljem, imam jedno jadno, ali barem imam. Ostao sam bez jebenih aviona. Ajde, samo više idi, jebote. Koji korac više se ovo. Ne kapiram kako leo afričke zemlje imaju toliko jebeni veliki naši avionici. Ok, vi tamo. Ti tu. Ajde više, ali ćeš doći. Evo ga. Ček, vrati aerodrom. Tako. Bre. Vjerojatno izgledam ko žešća nubara, ali... Ovo je počelo tako da buguje i ne kapiram kako ovi nisu kapitulirali, iako sam im svojio kapitul, a nemaju drugi kapitul. Ono. Tako da ono. Jej. What the fuck? Krenu i odustanu. Ajde više, vrate, da, ali mojih 4 divizije na njegovu 1. I tu. Da li su vratili to kapitul? Ne, nisu, dobro. Poslaću tankove. Pa će da nam dođe pojačanje. Evo ga. Jej. Može ovo.
ovo. Samo kako ovo ide. Daj ovo, zašto da ne? Yes, konačno. Konačno. Dobro je. Osvojit ćeš. Dobro, dan. Yes, evo ga, ušli smo u NATO. Uciste oči mene NATO. Ok, krenuli smo na Nigeriju, sad će ona pasti. Okay. Ok, došli smo do linije otpora. Mada, sad ćemo mi to uništiti vrlo brzo. Ne treba mi ništa. Ok, Nigerija je pala i polako možemo početi da pravimo nuklearne reaktore.